Adam će me ubiti, znači jako kasnim, ali ja vama moram brzo da snimim haul iz Londona i Milana. Nema mnogo stvari, zato mi snimam na TikToku, jer ako ga sad ne snimim, neću ga nikad snimiti, ovo moram da raspakujem. Okej, prva stvar, Mugler parfem, Angel Elixir. Ovaj parfem, ja inače uopšte nisam opsednuta parfema, niti se razumem u njih, ovo je jedini parfem koji sam ja pomerisila, je bilo u zonu, ti ćeš biti moj, miriše na cigare. Meni miriše na, kao da ste izašli iz zadimljene prostorije, ali kao to je dobra stvar. Kao na dobar način. Ne znam kako ljudi odavljaju, ali predobar je. U Sephori ga ima 20 i nešto hiljada. Ja sam ga našla na aerodromu za mnogo manje para, tipa za 100 i nešto evra. Zatim uzela sam Victoria's Secret, ovaj Love Spell Shimmer. Shimmer mleko za telo i ova dva body mista. Ovaj miriše nekako kao na sveže, na šumu neku. Tako izgleda. I ovaj neki. Random. Dalje, ovo čudo, to je kao za eksfoliaciju, kao hemijski peeling, Paula's Choice, ovaj brand nema kod nas, ja sam ovo toliko dugo tražila svuda, jer su ljudi hvalili ovo kao nenormalni, morala sam da ga se dočepam, videla sam ga u Beču i bila mi je zatvorena radnja, nisam stigla tamo da ga kupim, tako da sam ga uzela. Jako brzo pričam, u Sephori sam uzela ovaj stick za konturisanje, već sam ga koristila. Ove dve paletice sam uzela u Sephori. Preslatke su. Ovako izgleda. Ovo sam, imam na očima. Sve sam ovo koristila. Ovo je kao gliter. One su bile oko 12 evra. Ne sjećam se ostalih cena. I ova, ovo ovde je, ja ne znam šta je ovo, da li je ovo karmi ili nešto. Uglavnom ovo je kremasto. Ovo mi je vrh za konturisanje, ovo kao rumenilo. Ne znam za šta su, uglavnom te dve palete sam uzela. I uzela sam ovo malo čudo. Ja volim te prskalice, evo mi je velika prskalica za lice, ali ovo sam uzela malu, bilo koju da mogu u torbici. I uzela sam ovu Melju Seforinu sinku, plavu, pošto ja volim da stavljam plavo ispod oka. A ovo sam uzela sad kad sam bila u Maxiju da kupim hleb, random za kosu, nešto. Ne sviđa mi se uopšte. Miris je savršen, predivno miriše, navodno je za ispucale krajeve, uzela sam bilo koji sprej, nemam ništa to za kosu, za raščišljavanje, samo pumpica, ovo je toliko loše jer ovako ide mlaz, ovako ko moj prst i samo, tipa ja prskam na kosu i ovo mi samo ovde umokri. Kao, toliko je loša prskalica pakao, ali ovo jako lepo miriše, da li radi išta, ne znam. To je to. Adame, dolazim.